Joj, Impe, bolan, bolan, kakav je ovo ziv, čovječe, šta se ovdje dešava, međe do ona jedan. A, jel te zanima, jel te zanima, hoćeš da to objasni? Pa, zanima me, objasni i meni, a i ljudima, konju ona jedan. Ajde, evo sad ću ja vama objasniti, ali prvo nek oni lajkuju ovaj video i nek se obavezno pretplati na kanal, da dođeš što prije do 500.000 subscribera. Pa ja, bolan, bolan, ljudi moji, najvjerovatnije je da smo sa ovim videom na 500.000 subscribera, tako da hvala vam svima, znači voli vaš one, brat, sve. A danas šta radimo, mi Impe Konjino, ej ljudi lajkujte video, idemo 20.000 lajkova na ovom klipu, sad i odmah, šta radimo Impe, da mi objasni šta ovaj zid radi ovdje, šta je ovo? Ovako, ovaj zid služi da ti i ja ne vidimo kakvu ćemo to kuću da napravimo. Dobro. A ovdje su tu materijali. Dobro, pa šta gradimo kuću međede? Kuću i onaj ko napravi bolju i veću kuću osvaja brutalnu nagradu. Aaaa, znači opet, a garant su neke pare opet u pitanju, znači nagrada, ma nagrada je moja, šta je majmune? Šone, reci ti ljudima da danas streamuješ u koliko sati? Jaba, halo, stream u 3 sata na trovu, link dole u deskripciji, ali čekaj burazeru moj, nešto mi ovo sve jako poznato djeluje, gdje smo mi ovo? Mi smo na našem, znaš, svijetu, što smo već ovaj bil na njem. Na onom jako, jako čudnom svijetu. Ja. Pa nemoj upast međede jedan, ja. Već ništa se ne... Slušaj me ovako, nemoj da ti i ja dužimo bez veze. Vidi ovako, ovdje ja na svoju polovicu, ti na svoju, pa da mi počnemo sa njim. Stani, stani, stani. Ovdje imaju ova vrata, ja bukvalno mogu da vidim kroz vrata, znači kakva će kuća tvoja da bude. Ko? Aha, nema, a nema, znači ta taktika, jel međede, dobro, dobro ljudi moji, znači šta je fazon, da napravimo bolju, veću, razumiješ i ozbiljniju kuću, jel to? Tako je, ništa se ne skiraj. I nek ljudi ocjene, znaš, u komentar ocjenu za moju kuću i za tvoju, pa ćemo vidjeti. Ljudi, dole u komentarima ocijente čija će kuća da bude bolja, logično moja, znači ide srce na komentar, zna se odmah, impadine, halo, vidim ti stup kuće, pa vidim buraz moj, ali sve u svemu, ja mislim da ćeš žiti da vidiš stup moje kuće. Neću ja vidjeti tvoj, niti moje, sad ću ti vidjeti. O, Impe, šta mi je palo na pamet sad? Šta ti je pa ti nećeš vjerovat? Pa ti nećeš vjerovat, ja to ne vjerujem. Pa halo, pa ti nećeš vjerovat, buraz moj. Znaš koliko ću kuću da napravi? Ej, jebi ga. Šest. Ništa, broj ti. Sam ti broj. Četiri. 5, sam ti broj, buraz moj, joj ljudi moji, našta li će ovo da liči, mene živo interesuje. Znači, padine, ova kuća će da bude ovako malo uska, ali će da bude ono, visoka, razumiješ? Ma ne zanimaš me, Šone, ba pravi šta hoćeš, nije dobro, mi iskreno. Pa dobro, međede, jedan, nemoj posljeda, joj Impe, kad nisam umru, 3,5 srca, sada sam skočio umru. Znači sada sam skočio, pa šta ja znam, buraz moj, čuj što, nemoj me pitaš što konjina ona jedna. Počnu, poginim, izgubi sve, boli me, briga baš. Joj, zamisli kad bi sad izgubio sve stvar, pa ja prvog tebe ubio, Impe. Što mene? Pa što tebe, majmune jedan, ti bio glavni i odgovorni krivac, međede ona jedan. Ja, glavni i odgovorni krivac. Ljudi moji, kuća, joj, vidi ovo, ne može kuća sa 3 stuba, Šone, međedino jedna, znači treba barem još jedan stup da bude ovdje. Dobro, joj, impadine, joj, burazere moj. Ovo kakvu ću čovječe kuću da napravim? Kako sam ja osmislio da ti znaš? Šta si ti osmislio? Neću reći. Što vam nećeš reći, te govor konjine? Nešto kažem ćelavi. Nisam ćelav, konju jedan, fino te pitam, mislim fino te kažem da mi kažeš, razumiješ? Neću da ti kažem, šuti, nemoj me nervirat. Dobro, dobro, papak, jedan ljudi, jeste lajkovali video, ako niste, lajkujte, znači sad je pravo vrijeme, razumijete me šta vam pričam. I ovo vidi, ovo ne mogu ni ovaj polublog da postavim, ne vezi. Ovo će biti ekstra, ovo će biti ekstra. Šta ovo bi, šta će biti ekstra? Aj, kada poginu, kad ne poginu ti skrizo. Pa što nisi poginu, konjino, joj Impe, zamal da ti vidim kuću. Zamal da ti vidim kuću, moj brazer. Izgubio sam jedan crafting table, ali sad ću da napravim novi. Znači samo lagano. Šta gori? Impe, ugasi, dobro je. Šta gori, međede? Ma gori od ove vatre, Impe. Aha, pa gori konjino jedna, gori međedino, moraš ti međede jedna, joj impadine, halo. Sigurno, slušaj, ako napraviš bolju kuću od mene, pa ja ne znam šta će biti. Logično je da ću napraviti. Ma nema, Impe, mene nešto ko udara, Impe, ubit će me nešto. Šta te udara? Joj Impe, kuća, halo, ja sam već krop završio. Ne, već, kad prije. Pa već, buraz moj, mislim, kad mi vidio kakav je krop, sve ti bilo jasno. Znači, sve ti bilo jasno. Pa, ravan, buraz moj. Ravan koji imao zakti majmun jedan. Au, ova ti je dobra, konjino jedna, konjasta, znači ova ti je perfektna.
E, šuti, šuti, vidit ćeš sve, joj, druže, halo. Ja završio, mi nije baš šta da sam završio. Šta završio? Ne brin se, nisam. Šta, nemoj da završio konju onaj jedan impe, nisam, joj, ovo moje nina što puno. Ja sam se zajebao impe. Što? Pa ja sam se zajebao buraz moj, znači nemoj me ništa pitat. Vidit ćeš sve. Sve ćeš da vidiš kad završim kuću, za sad mi se ništa ne sviđa, da ti budem iskren. Koliko mi još vremena ima? E, to ne znam, pa jabola, ti istrebao vrijeme da kažeš, budalo. Tako? Ha? Dok ne završimo. Dok ne završimo, pa impe, ako je tako, onda ja ću još malo da završim. Što? Nemoj izgledat, pa ja još nisam videove napravio, budalo. Pa ništa me ne interesuje, buraz moj, ništa me ne interesuje. Slušaj, ti kad završiš, ti rec, razumiješ. Ja? A ja ovdje imam brat, joj bože ti pomoži, šta sam ja napravio? Ja ljudi moji, pa ja skoro ništa ružnije napravio nisam. Nemoj zezat. Jo impe, brate moj, ti svjestan nisam na što. A ja skoro nikad čudnije ništa nisam napravio. Halo, vratar. Halo, svjestan nisam na što ovo ne liči, čovječ. Jesi to po impe? Pogde, ja ne mogu. To, treća, pa jesi izgubio stvar? Treća, pa nisam uzeo sve materijale. Šta nisi uzeo sve? Materijet nisi uzeo sve. Boga mi nisam uzeo sve. Pa ti imaš više sreće nego pameti izgleda. Ti imaš više sreće nego pameti, do duše ti nemaš pameti nikako. Da budemo realni. Stoj, konju jedan, šta se vrijeđaš? Ja ne znaš što vrijeđati. Pa no, normalno, mislim, stvarno ne razumijem zašto. Zašto, ali moram, jednostavno moram, osjećam potrebu. Stara, lajpo ime bi ga. Ajde, malo impe napravi ovo da pobjediš kako treba, a ne da ovog što... A joj impe. Slušaš ovo, šta je? A joj, pa meni kuća bolje i da ne ima prozore nego što ima. A ovu burazno. Boga ti prozore, opet ti prozori. Halo, ma ništa me nemoj pitat, evo ostavit ću sam ljudi moji ovdje prozor jedan, ovdje sa strana ćemo ovo da zatvorimo, bolje da nema. Ovaj krov je najgora stvar. Joj impe, kakav krov buraz moj, ba, ti to do krova došao? Ja! Daj mi reci, jel ti ravan krov ili kakav je? A nije ravan. Nije ravan? Nije. Au buraz, na koji fazon gradiš ako nije tajna? A onaj bako, sav normalan krov. Ti se trudiš, jel? Trudim se, lako što se trudim. Pa, ja buraz moj, mislim, shvatio sam, ovaj, razumiješ, shvatio sam baš ovu temu onako ozbiljno, još pogotovo kad vidiš kuću, sve će biti jasno. Pa što se onda brineš? Pa et, vidit ćeš što sam, i jao impe. Ja kabustu naman više ne imam, prijatelj. Nemoj za, imam još dva. Joj, šta da? Da ti dam. Ma ne treba, Roki, ne treba ništa, ne treba, jao impe. Stvarno je ružna kuća. Ne zajebajem se, ovo buraz, ljudi, ovo ocijente minus jedan. Ovo minus jedan ocijente. Ali baš me zanima kad vidiš moju će li se svidjeti. Znači impe, ja sam išao na neki fazon da bude kuća što duža, razumiješ? Ja? Znači što duža, ali je ružna u pičku maternu. Znači ružna je u pičku maternu, je ružna. Aha, a ja sam išao na to da bude lijepa. Vidi ovo sad, gdje si mi vrata odavde? Ti išao na to da bude kuća lijepa, jel? Šone, šuti, nisam završio, aj, oj, šta nisam završio, nećeš mi vjerovat. Evo ga, ovaj dio je ljudi moji gotov, ništa me nemojte pitat, sad ćemo da napravimo stairse, znači malo stairsa pravimo, onda idemo na koji ćemo sad fazom, moj borazer, znači sad ću ovamo, sad ću se popit ponovo do kraja, sad moram da pojedim nešto, i onda ide stairs okolo. Šta ideš govno, evo? Ma ti iz meni pojao već govno konjino jedna. Znači ti s meni već pojel, opa. Vrata mi kraju, Šone, vrata! Opa, kakva bila vrata, kakva vrata? Vrata, bogam vrata ova, ovog vud vrata. Pa napravi sebi, ko da ti je to problem. Napravio. Problem kakav? Nije problem. Pa eto vidiš da nije problem. A jesi pod napravio kakav? Kakav bolam pod? Jo, ja nisam ni blizu poda moj vrat. Jo impe, šta sam ja uradio, prijatelju moj. A prijatelju moj, sam da vidiš ovo. Pa ja ljudi moji stvarno sam poznat po tom da znam grad, ali ovo je strašno. Ovo je strašno, znači ružno. Ovo je super. Bogat super. Meni se sviđa kako sam ja ovo sve. Vićeš sad ovo buraz moj. Vićeš sad ovo. Da, u stvar mislim da mi se sviđa, sad ću da pogledam malo bolje. Joj ljudi. Još malo impe, ljudi moji, ima da ocjenite ovo. A joj, šta je ovo? Šta je, liči mi na što? Pa ne liči baš. Pa buraz, pored ovog mog, od mog je sigurno bolje. Znači da si napravio, ne znam ti nija šta da si napravio bolje nego ovo moje. Ma 100% ti kaš. A možda i nije. Ovo nije, jeb, bruki. Šta je? Bruki i sramoti. Šta je bilo? Joj ljudi moji, zaboravite ovo ko da niste vidjeli. Znači ovo ko da nisam napravio ja, razumijete? Šta ne? Šta je? Fali mi stairsa. Stairsa ti fali, šta da te radim, nemam.
Nema, nema vezi, imam ja. Aha, pa što onda vi ćeš falit? Kako ti fali ako imaš? Pa znaš, misliš da ćeš me možda pobijeti, ali nećeš ne pobijeti. Pa neću, ja znam da te neću pobijeti. Aha, dobro. Ja a još malo ja završio. Šta završio još malo? Ne, Impe, polako, molim te. I vidio sam ti jedan dio kući, ali ono, nije namjer. Nek se me zanima, jer ako ja. Nemoš, već si ti uradio svoj, pa ne moš prepisati. Ma ja, ima i tog. Pa, halo, ovo, kad bi ti vidio na šta liči moje, ti se ne bi ni potrudio da prepišiš, ako ti je, mislim, stalo do toga, razumiješ? Što, zar je toliko loše? Toliko je loše, vidit ćeš sve. Samo će se kazat što najkaže. Nemoj za zato. Ma 100%, ljudi moji, braćo, moja trenutak istine, da vidimo šta, šta je bilo? Jao, Bruki. Još samo što ne ono gore. Jao, sramoti. Koji drugo? Koji gore? Ovaj zid još jedan, mislim dva. Ja ne znam, buraz moj, ovo se meni ne da ne sviđa. Pa svi vidi ovo, Šone, slušaj me ovako. Svidjet će se to tebi, zato što to ti napravio. Ma ne sviđam se, buraz. Ne si napravio, a mogu mi iz dobra kuća sigurno. Ma što je bolan dobro, buraz moj, ja se ne sprdam, čovječ. Šta se ne znam, ozbiljno toliko... A, ovo ljudi, toliko loše. Im padine, burazeru, prijatelju. A, bar ću mi pobijeti u jednoj stvari. U kojoj? U ružnoj kući. A unutra, ma ja unutrašnjost nisam ni uradio imp. Nemoj zezat. Ma ne, ma unutra ništa. A, ozbiljno ti govorim, vidit ćeš sve. Nema nikom da ne vidi. Nema ništa, jel? Vidi ovo. To je ovo, buraz moj. Šta je bilo? To je u nešto blinka crno kad udaram po podu. Mislim kad rušimo u zemlju. Ne zanima me šta ti blinka crveno. Nije crveno, crno majmune, crno. Joj ljudi, evo gotovo, života mi gotovo. Pa mislim nije gotovo Impe. Nije, stavim evo još vrata i to je to. Ja prozora na kući nemam. Nemam volje, slušaj, ja nemam volje i prav za ovu kuću prozore. Pa nemam nija neke volje. Joj moj brate, šta sam ja uradio. Pa ja sam pravio sranja. Ej, hoćemo završiti onda. Ajmo završiti, znači završava. Mislim, znači, jesi ti završio, jel? Ovaj, fali mi još jedan blok da postavim. Šta ti bolam fali? Čekaj, ovdje bar... Jo, ljudi moj, evo ga. Ma to je to, nemam ja više ovo šta postavljati. Timp. Znači, gotovo. Ajde, buraz moj, dođi ti prvo da vidiš moju kuću. Ja prvo tvoju da vidim. Aj, materi. Aj, eto me. Jo, ljudi, pogledajte ovo. Pazi ovo, burazeru. Samo srušim. Aha, ja, 4 i da vidimo, 3 i 4 sad. Vidi ovo. Vidi ovo, šta je bolo? Pa mogu ti reći da ćeš me možda i pobijeti u jednoj stvari. U čemu ćete pobijeti? Ovo mini konj mi jedan napravio si veću u kuću. Pa dobro, ja sam veću, ali vidi je jest ružna bolo. Evo ćeš ti ga vidiš sad. Mislim na kraju ona dobro je ispala, ajde vidi tvoj. Evo ocjeno 8 od 10. Ovo 8 od 10, daj nemoj me sprda bo. Ovo ako je 1 od 10 dobro je, ajde vidimo tvoj. 8 od 10. Da. Šta je ovo, Roki? Što? Šta je ovo, bol? Što? Impe. Šta je? Po... Ne vidi se krv, dođe ovako. A ovo burazer, s koje je, gdje da dođe? Evo ovdje nam primjer dođe da vidiš krv. A šta je ovo, Impe? A jel se ne sviđa? Bože, ti pomozi, pa mi nikad ružnije kuće napravili nismo u životu. Ne mogu reći da ovo nije loše, moje. Koje nije loše? Pa moje. Šta je ovo unutra, Impe? Kao da je bomba, pa nema ništa. Impe, vidi ovo šuplje kod tvoja glava. Pa šta ću ja nisam imao dovoljno vremena. Vidi šupljini. Dobro je, eka kuća, ocijeni ti moj. Po svakom slučaju tu je to srednja žalost koji moja. Aj, pa dođe ovamo na pola zida, tvoja veća slone jedan. Pa jes veća, ali ne znam šta vam rekao ljudi moji, znači vi dole u komentarima napišite koja vam je bolja kuća. Iskreno, meni se ne sviđa ni moja ni tvoja. U stvar znaš šta, bolja mi je tvoja nekako, bolja mi je tvoja kuća. Pa ne znam, čisto rida rad, kod te bar ima neki oblik, razumiješ, kod mene. Kakav je ovo oblik, šta je ovo buraz moj, ovo se ne zna šta je. Koje? Pa zna se. Šta se zna? Pa zna se šta je. Pa šta je, ajme rec. Kuća je. Pa ne znam kakva je kuća, nema veze. Ljudi moji, slušajte. Slušajte, dole u komentarima napišite šta vi mislite ko je pobjedio, opet kažem. Ukoliko ste uživali u ovom videu, znači ostavite taj like, ostavite subscribe, podsjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav, šonta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!